Većina mera aktivne politike zapošljavanja koje realizuje Nacionalna služba za zapošljavanje će se sprovoditi i u ovoj godini bez obzira na vanredno stanje kroz koje smo prošli. Do promjena po pitanju onih koje finansira Republika nije došlo dok takva situacija nije kada su u pitanju mere za čiju realizaciju grad Valjevo obezbeđuje sredstva iz budžeta. Najviše promjena su pretrpjeli javni radovi. Kako Valjevo ne spada u red nerazvijenih republika, ne finansira ovu meru, do sada je to činio grad. Većinom se radilo o angažmanu nezaposlenih u javnim ustanovama, dok je ove godine to pod znakom pitanja. Najpre podaci vezani za javne radove koji se realizuju u Mionici i Osečini. Podneto je 6 zahteva za 42 lica što se tiče realizovanja javnih radova za ostala lica, znači mi tu izdvajamo ostala lica u odnosu na lica sa invaliditetom. Neće se moći ispuniti kvota jednostavno zato što nisu podneli zahteve komunalno preduzeće iz Uba, nisu podneli zahteve komunalno preduzeće iz Ljiga, jednostavno nisu ljudi znali šta da rade. Razmišljali su da li će to uopšte moći da se realizuje i u tom premišljanju da li će moći toliki broj ljudi da radi na jednom mestu i da li će se ova situacija poboljšati ili ne, oni su u celoj toj priči možda malo i zakasnili s obzirom da im je rok prošao, a možda su i odustali iz tog razloga ne znajući kako će uspeti da realizuju meru. Tako da za Valjevo tu nemamo kvotu, s obzirom da se radi samo i da se finansiraju samo nerazvijene opštine, a Valjevo i Lajkovac ne spadaju u te kategorije, tako da tu imamo, kažem, samo Mionicu i Osečinu. Što se tiče osoba sa invaliditetom za javne radove, tu su podneta 4 zahteva za 14 lica. Tu su, da kažem, već tradicionalno muzej, biblioteka, društvo za cerebralnu paralizu i kulturni centar Mionica. Oni zaista svake godine podnose zahteve. Osobe sa invaliditetom koje budu na izvođenju tih javnih radova su zadovoljne. Mi uspemo i da nađemo takva lica kod nas na evidenciji koja žele da se uključe u javne radove i znate i sami, tu su u pitanju informisanje, digitalizacija, sređivanje arhivske građe, tako da je to nešto što osobe sa invaliditetom mogu da urade. Što se tiče lokalnog akcijnog plana zapošljavanja i budžeta grada, nisam sigurna da će ove godine, kažem, još uvek to nije definitivno rešeno, ali mislim da se neće finansirati, a Lajkovac je iz svog budžeta, iz budžeta grada, izdvojio sredstva ipak za tu meru, tako da smo već tu završili, odluka je doneta za 2 izvođača koja će realizovati javne radove sa 29 lica. Tu nije kraj, oni će još 2 javna rada sigurno realizovati i program pripravnika. Još jedna od mera za koje nisu sigurni u kom obimu će se realizovati je stručna praksa. U delu koji bi trebao da se finansira iz budžeta grada preko lokalnog akcionog plana zapošljavanja. Po ovom osnovu podneto je 12 zahteva za angažovanje 22 lica. Što se tiče realizacije stručne prakse, čiji izvor finansiranja Republika, tu još uvek nisu popunjena sva mesta u privatnom sektoru. Tu smo primili 24 zahteva, odnosno 24 zahteva od poslodavca za zapošljavanje 30 lica, odnosno za obavljanje stručne prakse za 30 lica. Tu nam je kvota 40 i imamo tu još prostora da primimo zahteva i da odobrimo, ali vi znate, kao i svake godine, tu smo uvek imali jedan deo od te kvote da izdvojimo za javni sektor. Što se tiče javnog sektora, tu nam je 12 lica i za njih smo doneli odluku, tako da javni sektor je, da kažem, podmiren i ta lica, potpisuju se ugovori i sa podnosiocima zahteva i sa licima. Tu znate da je u pitanju sudstvo, zdravstvo i prosveta.
ali kažem, privatni sektor još uvek može da podnosi zahteve. Kvote nisu popunjene ni kada je u pitanju angažovanje pripravnika. Pripravnici sa srednjim nivom kvalifikacija, takođe tu imamo kvotu za 10 lica plus za 8 lica što se tiče osoba sa invaliditetom. Tu smo primili 4 zahteva za 5 lica, znači negde polovina kvote je već ispunjena i u toku su potpisivanje ugovora, znači doneli smo odluke i krenuli u realizaciju. Što se tiče pripravnika sa visokim nivom kvalifikacija, tu smo primili 2 zahteva za 2 lica, kvota nam je 7. Mala je kvota zato što su i kriterijumi visoki za ovu meru, jer je ništa nije promenjeno od prošle godine, sem da lica ne moraju biti na evidenciji kao dugoročno nezaposleni, već mogu biti jedan dan, ali ostalo ono što je takođe bilo otežavajuće, a to je da ta lica imaju prosek 8,5 u toku studiranja. Tako da, ali dobro, s obzirom sada na ipak izbačen taj deo da ta lica moraju da budu i na čekanju kod nas na evidenciji, opet je to malo, da kažem, koliko toliko došlo do relaksacije da može da se i ta mera realizuje.